Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal, ja sam Ilona i danas ćemo napokon pričati o tome kako da pravilno odradite cut crease, a da izgleda jako dobro. Uz to sam koristila i novu Huda Beauty Nude paletu, čisto da eto možete da vidite kako se ponaša na očima i slično. Naravno, ukoliko vam se svidi video, ne zaboravite da lajkujete i ako želite da se pretplatite, znači mi puno i da. Krećemo sa očima, već imam bazu, koristila sam kao i uvek P. Louise, ali naravno možete koristiti šta vi volite i šta se vama sviđa. Krećem sa nijansom Raw i uzet ću Zoeva 227 četkicu. Znači nešto što je ovako fluffy, nije previše veliko, ali nije ni najsitnija od svih koje imam, da tako kažem. I lagano ćemo krenuti da utiskujemo boju. Ja uvek krećem od tamnijih boja, znači neću krenuti od najsvetlije pa ići ka najtamnijoj, ili ću krenuti od neke srednje boje, ili ću krenuti od najtamnije boje. I sada polako utiskujemo ovo u pregib. Ništa još uvek ne blendamo, nego lagano samo pakujemo boju i pratimo prirodnu liniju pregiba. Sada ćemo lagano razblendati, ali samo lagano zato što će ići još jedna senka iznad ove. Sad kad smo to malo razblendali, krenut ćemo da izvlačimo liniju van oka. Ono što je najbitnije kod cut crease-a jeste da vam linija bude na pravilnom mestu, to jest da vam pad i rast linije bude pravilan. Zato što ukoliko krenete previše ka ovom spoljašnjem uglu i uđete u oko, u smislu da vam pad krene već ovde negde, onda ste poranili, a ukoliko vam pad krene negde ovde, onda ste zakasnili, zato što morate pratiti kako prirodno ide taj pad. I na samom kraju pokretnog dela kapka, znači treba da postoji rast linije na gore, što znači da ćete ovde krenuti lagano da blendate senku, tako da ona ide van pokretnog dela kapka. Što se tiče nagiba, ja uglavnom liniju radim kako bih inače i crtala eyeliner, u smislu bila bi paralelno sa eyelinerom koji bi išao dole. Kada blendate ovaj deo ovde, uzmite u obzir da ne smete da idete previše visoko, pogotovo ne na kraju jer želite da se sužava blend, i onda je pametnije da kada blendate idete i više na dole, jer sve ovo dole ćemo obrisati, tako da nije previše bitno, zato što ukoliko blendate puno na gore, levo, desno, gore, dole, može da se desi da vam ivica ne bude dovoljno oštra. Kad smo završili sa prvom bojom, uzet ćemo manju četkicu, ova je oblija i malo je duža, i uzet ćemo nijansu Tickle i sa njom lagano idemo malo iznad i malo preko ovoga što smo već odradili, prateći ovaj oblik. Cut crease je nešto za šta treba vremena, u smislu jako često izgleda kao fail pre nego da isečete liniju. Tek kad isečete liniju se u stvari vidi šta ste vi to uradili dobro, a šta ne. Tako da nemojte odustajati pre nego da se desi taj moment, jel te? Dajte mu vremena. Ne znam zašto sam rekla mu, ali šta ako je cut crease žensko? Sada ćemo uzeti nijansu Tease i lagano ići između, zato što želim da bude malkice hladnije.
I uvek pazite da ne preterate u ovom delu sa blendanjem. Ne želite da vam senka ide do ovde. Ja nekad volim, ali generalno ukoliko tek učite, onda nemojte da previše blendate ka nosu. Ono na što definitivno morate obratiti pažnju jeste ovaj pad. Znači kad blendate senku ne želite da gore izgleda ravno, znači ne sme da izgleda ovako, niti sme da izgleda oblo celom dužinom. Znači mora da prati prirodnu liniju. Prvo ovako polako raste i onda imate pad i onda ponovo raste. Znači morate da imate ovaj ugao, inače će izgledati, pa da kažem, neuredno. Sada kada sam završila sa blendanjem ove 3 senke, uzimam jako malu četkicu. Ja se izvinjavam ukoliko u pozadini čujete mog najdivnijeg, najmirnijeg psa na svijetu. Znači uzimate manju četkicu, precizniju četkicu i nijansu Love Bite, koja je i najtamnija nijansa u ovoj paleti. I podignete obrve da biste imali, da kažem, ravan kapak, koliko toliko. I onda u pregib, relativno ispod svega, idete sa najtamnijom nijansom. Ja se uopšte ne trudim da pazim da li će nešto pasti ovde, koliko će se spustiti, jer to se sve kasnije reguliše dok, naravno, očistite kris, da se tako izrazim. Sada naravno sam htjela reći, ali nastalo je sadavno. Tako da sadavno sledi najzanimljiviji i najbolji trenutak cut krisa, a to je sečenje. Ja na početku koristim ovakvu četkicu, znači veliku pljosnatu, i pilu iz bazu ponovo i bukvalno samo ostavim ovako otiske tamo otprilike gde mislim da će ići. I šta onda uradim? Onda jako pogledam na gore, kao da mi je nešto upalo u oko. E sad, vidite svuda gde se preslikalo, recimo ovde, znači da će vam tu ići linija. I kada odradite ovo, onda osigurate sebe, jer nema šanse da vam se išta preslika sa donjeg kapka. Zato što ako podignete pogled skroz na gore, ništa se nije preslikalo, znači da se neće kasnije ni preslikavati senka i da vam je cut crease na dobrom mestu. Tako da, to je, da kažem, neki trik koji ja radim, ali kako ko voli, naravno. Ono što ja ne volim kod manjih očiju je da crease ide direktno u pregib, volim da bude malo iznad, a kod većih očiju volim da bude u pregibu kao kod mene, prosto zato što manje oči nemaju puno prostora za ovolike lukove. E sada, postoji ton različitih vrsta cut crease-a, možete ostaviti ovako zatvoreno ovde, ali ja ću za ovaj luk izvući, tako da bude otvoren cut crease. Sad nam nije toliko bitna preciznost, samo crtam otprilike gde će šta biti i onda ću sa manjom četkicom, naravno, uzeti da malo posredim stvari. Znači sad sam završila sa velikom četkicom i prelazim na manju, kojom ću još malo očistiti ove linije. Ono na što treba da obratite pažnju jeste da naravno ovo prati oblik vašeg kapka i da vam najviša tačka bude ovde negde na sredini, ne ovde, nego da prosto bude tako prirodno gde je najviša tačka. Sad ovo su, da kažem, neka klasična pravila. Vi naravno, ako gledate uopšte moje radove na Instagramu, znate koliko mene interesuju pravila, ali ovo je čisto za vas početnike.
smo završili sa čišćenjem. Ovo bih mogla još malo da podignem, ali mi se trenutno sviđa ovako. Vidite i sami kako izgleda sam oblik. I volim da odvojim vremena da linije odradim precizno. Znači, nemojte žuriti nigde, prosto dajte sebi vremena. Sada ću krenuti sa popunjavanjem donjeg kapka, ali neću crtati nikakav eyeliner i slično jer želim da video bude fokusiran na ovom gore delu jer je to ono što je problem većini. Uzet ću neku od ovih shimmer nijansi, vidjet ćemo, ili Daydream, Fantasy, nešto tog tipa. I prekrićemo skoro pa ceo kapak. Sad ćete vidjeti. Dodala sam malo senke, to vam nisam snimila jer verujem da znate da prosto dodate senku. Sada ću izvući glitter liniju sa Lime Crime Diamond Crusher proizvodom. Malo ću spustiti. Dodala sam još malo glitera i senke na donjem kapku i sada idem da stavim trepavice. I to bi u suštini bilo to što se tiče blendanja samog. Ukoliko vas interesuje kako da radite donji kapak i ovu senku gore, stavit ću vam u description još jedan video na temu blendanja senki. I vidimo se za sekund. To je bilo to, ljudi, nadam se da vam se svidelo. Kao što možete da vidite, jako je lako, samo treba malo vežbe i puno strpljenja. Tako da nemojte da odustajete i obavezno ukoliko probate nešto ovako, gledajući moj video, pošaljite mi sliku na Instagram, baš bih voljela da vidim i da podelim na svom Insta storiju. I to je to, vidimo se u sljedećem videu.